Brizan, Hamde, Hodžića. Boga mislila Hamde ohranio to. Nema više o tom. A mala Nada tam čeka, a? A ono je Novak. Novak. Jel, ovdje je rasa, jel? Iz Tršća. Iz Tršća. A Brizanc je upakovan, nema šta. Boga mi Hando, sad bi ga ja vagu. A, malo, šta ti kažeš? Dobar. Kile? Nema, ne laži se. Nema toni. Do toni nema više. Za korine. 100%. Ljetom slagam 1010 kila pred našu korinu. Sa viskom kad sam bude. A visko i ovo 1130 kila. Za njih bi na svoje, pa sam rekao što je vole, on je otkio. Nikad se svačim volom nije pokao, uvijek teži 100-150 kila. A mi misli da ima i on te kila. No, sad ne priča. Bizo. Dobar je Brizan, Brizan nije nikad da se nije tio pobosti. Njega samo kile zafrkavale što je bio s težim volom. Vaga nas zafrkavale, nemaš kada. Lagala vaga 100 kila. Znači, mlada Nada je tu, odmah da ima rezervu, a? Lijep je. Kakanjac, a? Jest. Vukanjac. Vukanjac. Ej, došto je bilo vraća i vuka. Ej, kako sad je, kako bilo vuka. Priču. Na jački došli su cijelo. Brizani. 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 Hoć, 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 hoć. Brizani. Ej. Nema, Brizan je. Od biskovu. Od biskovu. Pita se, a? Zašto gosti neće da jede? On sam gleda prikoka, je rane, boj. To je drugi. A? Da, da. Onda nešta nije u redu. Brisku. Ima vaga, mašću, ko će vagat, evo je tu blizu, vagamo vola. A kaže mi Omer, kaj je to ono iz tu vagu, kaj je sad ti... Ljeto, 1150 kg. Malo ja šalim. I on je otkrio da nije vaga u redu. Vaga je tačna, samo što nema fabrički 900 kg. Fabrički? 8 kg. Ovo prijeđe preko 9 metara, on u tonu. No. Ja, no. Nema šta Brizan je fin. Ko? Uranjen. Što je? Miran, a? A Miran. Pa ja ga odgojio. Nema. Ali neće jest, šta će jest kad je nahranjen? Neće, vi došli, vi su dobro nam upuka, bo jede kukuruz kogu dala. Brizan, Hamdo, Hodžić. Vidiš, na kukuruski. Koliko je star? 8 punih godina. 8, a dobro, mora još. Znači, još ćemo gledat Hodžiću da hrani. Ako Bog. Ne mre fault, a? Mi ne odrećemo se sada. Ništa, a? Da. Samo nek se hrani, nek ima... Da, ćemo, ima i podmlatka i... Ima i sad ovdje tri čeva. A ima i volji, a? A ima i volji. A ima i hrani. A ima i hrani, svega? Svega ima. Eno, ječan posija, silaže ima, kukuruza ima. Volje ima, bikova ima. Sam poštenja malo da je više među ovim... Koridašima. Organizatorima i koridašima i... A popravit će se stanje. Boga mi ide na gori mešće. Ma, bit će bolje, Hamdo.
Biznis se pravi, moj maš. Nema ga ovdje koje zaradi. A šta kažeš ti, Omere? Ma samo čiv ruču. Hajde, malo je ko da se more reći ja... Ovo se malo te ne izinata drži. Da, dok mogu, držat ću. I volja, volim to, jednostavno volim. Ma ja, ne, da se ne voli, što kaže valja, bi kao toni hranti. Ti mari, treba povrda ga isto u apteci. On to najviše voli. Neke vama Hodžići sretno. Hvala moj maš, živi zdravili. Pobjeda nizali. Ako Bog da... Zdravlja imali najviše. Ako Bog da, najviše zdravlja.